Poštovani građani, ne znam kako bi vam mogao da se obratim, pošto poštovanje moje nemate od kad ste odbili da prihvatite odgovornost. Sve vrti oko odgovornosti. Niko od nas nije trčao da traži nove izbore, niti da menja vlast, već da se odgovornost prihvati. To je ključ svega, molim vas. A i kad sam došao ovde, pitao sam se kako će scenarij ići, ja sad vidim kako ide ono, ovi napadaju žuti napadaju ove i spinuje se priča sa onog zašto mi zapravo ovde. Kad smo kod tih fekalija, da, moj advokat je tu, ovde je izveštaj od Instituta za javno zdravlje, gde je utvrđeno da tu fekalija nema, tako da ko pomene još jednom, i ko mi iskleveće za te fekalije, dobit će krivično. Krivično. Ono što sam ja rekao sam baš da bi izazvao vašu reakciju ovakvu, jer vi ne umete, vi ništa argumentima ne branite. Vi ulazite klevetom, to ste uradili, sami ste skočili sebi u stomak, tako da sad molim vas. Molim vas. Ovako. Što se tiče izazivanja haosa i nereda, identifikovali smo ljude koji su organizovali upravo taj haos i nered. Čekajte, ja nisam upadao vama u reč, niti ću vam upadati u reč, molim spustim. Ovde su slike, odgovorni za to, a to ćemo, čekam poziv javnog tužioca da sve detalje iznesemo. To su pripadnici navijačkih grupa koji su bliski Srpskoj naprednoj stranci, koji ponosno viču Aco Srbine na svim skupovima, i koji su tu identifikovani i za koji imamo gomilu svedoka koji će posvedočiti da su tu bili. Ovako, pošto svi dogovoreni izlazite, imate svoju pesmicu kako ste gradili, izgradili, kako nikad nije bilo bolje, kako je sve stravo, ja sam ovako napisao jedan sastav koji ću ja vama da pročitam sada o tome šta ja mislim zašto bi naš uvaženi gradonačelnik trebao da podnese ostavku. Ovako, zato što je deo kriminalne organizacije, deo kartela na vlasti koji korupcijom, nameštenim tenderima, izborom firmi nesposobnih i bez znanja da rekonstruišu našu železničku stanicu, odgovoran za ubistvo 15 ljudi, među kojima su većinu mladi i deca. Zato što je za VD direktora IGSP-a postavio narkodilera, to je njegova odgovornost lična. Zato što se i onako ništa ne pita... Želite, gospodine Bačulov, šta radite trenutno? Ja čitam zbog čega... Jeste se javili za raspravu ili nam čitate sastave? Ja sam se javio za raspravu, ja iznosim argumente. Kakve argumente? Vi čitate nekakve sastave? Ja iznosim svoje mišlje da ništa ne izostavi, molim vas. Zato što i onako ništa ne pita, već gradom i dalje upravlja Vučević, koji je za vreme svoje vladavine svaki tender namestio firmama koje vodi novosadski kriminalci i tajkunski bliski Vučićevoj stranci. Ja sam lično pisao za razliku od vas, kome pišu ostali govore, gospođo. Sve ste bogatiji, živite u kućama od milion evra. Jedan primjer je i naša predsjednica Skupštine, koja je po navodu građana preko firmi rođenog brata dobijala tendere da po hitnom postupu rekonstruišu krovove po školama, dok većina tih postupaka i škole imaju ravne krovove. To su neke od tih apsurda što vi radite i kako čupate pare od građana. Đurić mora da ode zato što svojom kamarilom namešta poslove kriminalcima i tekunima da grade gde god im se ćefne, bezobzirno uništavaju grad i ugrožavaju naše sugrađane. Mora Đurić da ode, laže, obmanjuje građane, dozvoljava da po našem gradu maskirane sileđe napadaju naše đake i profesore. Đurić mora da bude razrešen, nije tražio smenu načelnika policije koja je osakatila Iliju Kostića, čoveka od 74 godine. Ali u jednoj stvari moram da se složim s vama. Ni oni prethodni su isti kao i vi bili. I oni pre vas. Ja nisam pripadao ni jednima. Ja sam ovde izašao i zastupam građane. Ja nisam pripadao ni jednima. Ni jednima. Tako da to, te priče, znači to spinovanje, to vam sada ne prolazi. Građani znaju ko ste i šta ste. I ja vam neću suditi, ja nisam sudija. Ali sami ćete vidjeti da će vam građani suditi.
pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.